Zdravo, Leno, kako si? Ćao, dobro. Prelazimo odmah na pitanje, si spremna? Spremna, hvala. E ovako, prvo je znači lepota pozorišta je u... Lepota pozorišta je pozorište samo. Pozorište je jedna od najlepših stvari koje postoji. Od samog ulaza, od mirisa, od scene, od publike, od one energije koja se dešava između glumaca i publike, između divnih reči velikih pisaca koje izgovaramo, kostima, svih tih divnih ljudi koji učestvuju u pozorišnom procesu, jedno zajedništvo i možda ono što je meni najinteresantnije uvek to rađanje predstave od onih proba za stolom, od lista papira, od štampanog komada do trenutka premijere i kad taj komad zaživi na sceni pred publikom. Kako je bilo pohađati Karlovačku gimnaziju? Karlovačka gimnazija je moj takav ponos da ja nekada kada je vidim na slici ili kad prođem Karlovcima se pitam da li sam zaista ja na ovom mestu, na ovom tako važnom mestu srpske istorije, što jeste stvarno jedan landmark naše kulture, osim što je najstarija i svakako najznačajnija srpska gimnazija, da sam ja tu išla svaki dan u školu, išla na veliki odmor, išla da se sa drugaricama da kupujem užinu, putovala busom do Karlovaca koji su inače bajkoviti sami po sebi i tek sad shvatam kako je to nama bilo svakodnevno i normalno, a zapravo smo bili jako privilegovani što smo završili tako dobru školu sa tako divnim, strogim, imali smo puno mladih profesora od kojih smo toliko naučili da je mnogo toga u životu posle bilo lako. Novi Sad ili Beograd? Novi Sad je moj rodni grad i nosim ga u srcu. Beograd je moj izabrani grad u kojem živim jako dugo već. Da li imaš umetnike u porodici? Imam ih dosta. U porodici Soldatović, to je porodica sa majčine strane, Jovan Soldatović Vajar, Voja Soldatović pozorišni reditelj, Senka Soldatović Nedeljković, operska diva. Moja mama Mila, iako je mikrobiolog po struci, bavi se modom, odnosno dizajnom. Otac Duško Bogdanović je novinar, ali složit ćemo se da je pisana reč takođe umetnost. Da li si ti žena sa Dedinja, pita neko? Ne, nisam žena sa Dedinja. Je serija koju sam uživala radeći je i na koju sam mnogo ponosna. Najbolje srpske glumice? Ima ih mnogo, mnoge su od njih moje prijateljice, ali samo jedna je posebna i zato ću sada da izdvojim. Moja Sremica iz istog sela Erdevik, odakle i moj deda, moja Mira Banjac. Od kada igraš u pozorištu i koja je to bila prva predstava u kojoj si zaigrala? Prva pozorišna predstava je zapravo bila ispit studenata u klasi profesora Branka Pleše, takođe jednog od najvećih glumaca ikada na ovim prostorima. To je inače čovek pred kojim se čuveni Lorenz Olivier, kada ga je gledao u Karamazovima u Beogradu, došao u njegovu garderobu i naklonio se njegovom talentu. Dakle, mi smo za prvi ispit iz glume radili Odiseju Homerovu. To je bila naša prva predstava. A prva profesionalna predstava je bila jedan eksperimentalan komad po Francisku Garciji Lorči. To je bilo još u Novom Sadu. Pratiš li modne trendove? Pratim, ali sam naučila od majke da u stvari trendovi i služe da se pogleda, da se informišemo, ali da budemo dovoljno svoji i da iz svakog trenda uzmemo ono što nam stoji, ono što nam se sviđa. To je samo u nekim godinama razvijanja modnog ukusa smo onako slepo prihvatali sve što je moderno, a onda nekako kasnije što više upoznaješ modu i što upoznaješ i sebe, onda počinješ da uzimaš samo ono što ti se sviđa. Da li je glumački posao glamurozan ili stresan? Glumački posao je stresan, ali najmanje u periodima kad se radi. On je najstresniji kada posla nema i kada dođe na izvesnost i kad nisi siguran da li će ikad iko okrenuti tvoj broj telefona. To je za mene najstresnija situacija u poslu. Sve ono ostalo što se dešava na probama, na snimanjima, zapravo ide u rok službe i zapravo takođe doprinosi jednoj lepoti našeg poziva, jer kad sve bude gotovo, sve se to lepo zaboravi. Kako ti se zove kuca i koliko je dugo imaš? Ja sam imala dve kuce. 27 godina u mojoj porodici smo imali pse. Prvo smo imali mešanku Audrey, koja je dobila ime po seriji Twin Peaks, odnosno po ulozi koju je igrala Sherilyn Fenn. A onda smo, i ona je ostala sa nama 12 godina.
A onda smo kasnije usvojili Malenu, koja nam je prišla, bukvalno ona nas pronašla i ostala sa nama 14 godina. Psi su za mene nešto najdivnije na svetu, najdivnija stvorenja. Ja još uvek nemam psa, ali sam sigurna da ću ga u skorije vreme udomiti. Ja nisam ljubitelj kupovine pasa, ja podržavam usvajanje i pomažem ljudima koji se bave udomljavanjem pasa koliko god mogu. I eto, ukoliko imate mogućnosti, usvojite psa, bit ćete presrećni. Ta ljubav i ta sreća, to ne može da se poredi ni sa čim što ta mala divna stvorenja mogu da vam pruži, a i vi njima. Odakle potiče ljubav prema plesu? Od malena. Ja sam stvarno, kao dete su me baka i deda vodili često da gledam baletske predstave. Ja sam se zaljubila u balet, do te mere da sam slušala, kupovali su mi, tad su bile one gramofonske ploče sa baletima, pa sam imala ploču Žizela, Labudovo jezero, Krcko, Uspavana lepotica. I onda sam naravno, kao i većina devojčica, želela da budem balerina. Išla sam u baletsku školu, ali nisam imala dovoljno dobre predispozicije da bi bila profesionalna balerina. I onda sam kasnije prešla na jazz balet, jazzni modern, dugo se time bavila i upisala akademiju i dan danas se jako radujem kada u nekoj predstavi imam prilike da zaplišem. Sličnosti i razlike između Alise i Lene? Sličnost je, rekla bih, da imamo dosta sličan modni stil. Na sličan način smo duhovite i potpuno jednako smo lojalne svojim prijateljima i prijateljicama, čak kad ne dobijemo zauzvrat istu meru, a različiti smo u svemu ostalom. Ali sam i sigurno rekla da sam ja jedna dosadna žena. Okej. Koji sport najviše voliš? Volim razne sportove da gledam. Volim da gledam odbojku i mušku i žensku od grupnih igara. Volim fudbal, volim gimnastiku, volim umetničko klizanje. E, kad sam bila klinka, obožavala sam umetničko klizanje i moja omiljena klizačica je bila Katarina Vit i ja sam gledala njene nastupe. Da, obožavala sam, bila sam opčena na njom, njenim kostimima, a ona je još i bila šampionka, pa tim bolje. Tako da, dobar mi je bio izbor. Snimala si iz inostrano tržište. Koji projekat bi izdvojila? Pa jako puno zanimljivih stvari, naravno puno projekata u italijanskoj produkciji. Izdvojila bih takođe film s kojim sam imala prilike da sarađujem sa Jeremijem Ironsom. I onda kad radite sa jednim Oskarovcem, sa jednim tako vrhunskim glumcem, koji je takav profesionalac i takva fantastična i prijatna osoba za saradnju, tako nesto na kapricima i onome što mi zamišljamo da bi neko tako uspešan i tako poznat trebalo da se ponaša, to je meni jako diglo letvicu u životu za odnose u profesiji. Zaista mi je onda smešno kada neko ko ne bi mogao Jeremy Aronsu da veže ni pertle, nešto izigrava. A takođe jako bilo zanimljivo kad sam snimala egipatsku seriju koja se zove El Kabir, to je najpopularnija egipatska serija. Ja sam se pojavila u dve epizode. To je serija koja je popularna u zemlji koja ima 80 miliona. Ja volim i svake godine letujem u Egiptu i onda nisam verovala kad sam slučajno otkrila da sam igrala u toj seriji do koje mere je to popularnost. Tako da, eto, svake godine kada recepcioneru kažem da sam bila u toj seriji, imam šansu za odličnu sobu. Eto, dobro, i to su neke pogodnosti. Da. Nekoga zanima i kako to ti dobro tako poznaješ fudbal? Pa poznam tako što sam dete novinara koji voli sport i koji se bavio sportom. Dakle, moj tata je najozbiljnije igrao hokej, to je bio i vojvođanski reprezentativac, ali se bavio i fudbalom i vaterpolom. Takođe, moj deda Vaja Bogdanović je bio prvi tehnički direktor fudbalskog kluba Vojvodina. Vujadin Boškov, naš čuveni igrač, je naš kućni prijatelj i onda se tako ja, odrastajući među svim tim ljubiteljima fudbala i sama, a nemam brata jer sam jedinica, počela još kao dete da gledamo svetsko prvenstvo i utakmice. Htela ili ne htela, morala si? I eto, mislim da se baš dobro razumem. Mnogim muškarcima bi mogla da izađem na crtu, evo, neskromno tvrdim. I verujem, pošto stvarno je retko za ženu, tako nešto. Koju osobinu tvoji prijatelji vole kod tebe? Ha, pa to bi trebalo njih da pitate, ali ja mislim da je to odanost. Sigurno ti neko nekad rekao nešto. Pa mislim da je odanost i privrženost. I ta negde jako potcenjena osobina, malo pre sam je pomenula, lojalnost. Omiljena filmska replika?
Pa ima, ima ih više, ali hajde da kažem iz filma Neki to vole vruće, Nobody's Perfect. I ta, ali kad već nabrajamo, ima još jedna koju jako volim, a to je kraj filma Prohujalo se vihorom, kada Rhett Butler, odnosno Clark Gable koji ga igra, kaže Vivian Leigh, frankly my dear, I don't give a damn. To je inače replika koja je jedva tada prošla cenzuru, pošto koristi reč koja nije baš bila smatrana za pristojno u to doba, ali eto te dve. I naravno Bond, James Bond. Šta nedostaje pozorišnoj sceni danas? Danas nam nedostaje pozorišna scena kao takva. Želimo da se vratimo na naše scene, želimo da igramo naše predstave, sve, ne samo ove sa manje ljudi, želimo da se družimo posle predstave, da ostanemo u bifeu, da pričamo, da se šalimo, da idemo na probe, da se okupljamo, želimo našu publiku bez maski, da budemo svi zajedno ponovo i da sve bude kao nekad. Evo, već mi drhti glas. Jel bife zaista tako jedno posebno mesto? Pa jeste, jeste. Bife čuva mnoge tajne, bife čuva razne rasprave, druženja, deo kreativnog procesa, privatne stvari, interne šale, jedan posebno svet za sebe. Sa ove distance, šta misliš o seriji Žene sa Dedinja? Jako sam ponosna na Žene sa Dedinja, pogotovo na prvu sezonu i na deo druge sezone. Dakle, prvu sezonu je radio Dule Lazarević, a drugu veći deo Ivan Goran Vitez, reditelj iz Zagreba. I ja mislim da to jeste bio u tom trenutku vrhunac domaće televizije. Iz nekog razloga ta serija nije odmah dobila priznanje koje je zasluživala, možda zato što je došla sa jednog neočekivanog mesta u tom trenutku, sa možda malo drugačijom podelom, malo modernije snimana. Ali mislim da je ona zaista svakom svojom reprizom, što imam prilike da posvedočim, dobija na popularnosti i mislim da će ljudi dugo voleti. Zaista je stvarno, to je 2009. snimano, prvi put prikazano 2011. Dakle, jako moderno, jako smelo za to vreme i zaista mislim da je rezultat bio sjajan i lepe me uspomene vežu za to snimanje. Šta si poželela od Deda Mraza za Novu godinu? Da se vratimo u normalnost što pre i zdravlja. Zdravlja svima, da se izleči ova planeta. I posle korone, šta je prvo što ćeš da uradiš kad budeš imala onako slobodu svu? Prvo ću, ne znam šta ću pre, da li ću pre da putujem, da li ću da se vidim sa svojim prijateljicama, prijateljima, da odem da džuskam na neku žurku, da odem da vidim moje drage ljude, roditelje u Novom Sadu, prijatelje, da sedimo bez ovih ružnih priča, da ne razmišljamo šta smo pipnuli, gde smo otišli, da ne razmišljam da rukavice postanu modri detalj, kao što su i bile, a da maske odu u zaborav, osim u profesijama u kojima su one obavezne. I ja se nadam da će to vreme doći uskoro, a hvala ti što si bila u Pitali ste. Hvala ti.